Gotovo svaka treća žena u svetu suočila se najmanje jednom sa fizičkim ili seksualnim nasiljem, to je pokazalo novo istraživanje Svetske zdravstvene organizacije. Istraživanje je obuhvatilo period od 2010. do 2018. godine. Stručnjaci procenjuju da su korona, lockdown, ekonomska kriza i ratovi u Ukrajini i na Bliskom istoku dodatno pogoršali situaciju. U Italiji je poslednjih nekoliko meseci usled porasta nasilja, posebno prema ženama, porasla i potražnja za elektronskim narukvicama i privescima koji detektuju nasilnika u blizini. Pričat ćemo o tome šta to u stvari znači. I sad je pitanje da li ovi uređaji zaista mogu da pomognu i zbog čega je nasilje postalo globalni fenomen, kako se od tog nasilja zaštititi. Moje gosti ovoga jutra su major policije Bojana Otović-Pjanović iz službe za suzbijanje kriminala Uprave kriminalističke policije. Dobro jutro, dobrodošli. Iva Stojičić, socijalna radnica u Centru za žrtve nasilja DAR. Dobro jutro i dobrodošli. I Tihomir Makitan, pukovnik Vojske Srbije u penziji i instruktor samoodbrane. Dobro jutro i dobrodošli. I hvala vam svima što ste došli da razgovaramo na ovu temu. Dakle, samo u 2023. godini u porodičnom nasilju, odnosno u partnerskom nasilju u Srbiji život je izgubilo 28 žena. Je li imate informaciju koliko dnevno žena u proseku prijavi nasilje? Pa, tom dnevnom statistikom to tačnije zavisi od područja, ako govorimo o Beogradu, od opštine do opštine. Najveće opštine i najviše prijava nasilja. Logično, da. Tako je. Ako govorimo, recimo, opština Palilula, Novi Beograd, tu imamo Borču, gde imamo dosta doseljenika sa strane i negde su kao ta struktura građana i najpristupačnija i najprisutnija nasilja u takvim oblastima. Što se tiče samog nasilja u porodici... Kako je to dnevno, recimo? Pa evo, ajde da kažem, dok sam postupala, pa nekada zna da pređe i 10, recimo, slučajeva prijava nasilja. Ako govorimo o izricanju ovih hitnih mera i preventivnom modelu zakona koji se primenjuje, može da bude nekada, verujte mi, 20 prijava ako govorimo o Beogradu. Sasvim je drugačija situacija u unutrašnjosti, manje prijava. Beograd kao Beograd se ne može meriti. Kada smo baš govorili o ovim narukvicama i kada smo mi pokušavali da implementiramo i da uvedemo taj princip tog vida kontrole izrečenih mera, bilo je prosto nemoguće zbog samog broja izrečenih hitnih mera i samih postupaka koji se vode ako govorimo o preventivnom modelu zakona i o krivičnom postupku, ako govorimo o krivičnom delu nasilja u porodici. To je bilo pre jedno dve ili tri godine u Srbiji. 2019. To je znači pre korone bilo. To je bilo pre korone. Mi smo tačnije imali studijske posete tada Španiji i Portugalu, jer su Španija i Portugal, sada Italija, zemlje koje su uradile implementaciju tih narukvica. Kod njih se to pokazalo korisno, ali moramo imati... A kakve su to narukvice? Mislim, zato što to, evo, postoji u svetskim medijima vest koja je izašla gde kažu najtraženiji gedžet za žene. Tako je, ali moramo... Te elektronske narukvice koje štite od nasilja. Tako je, one ne štite od nasilja, to je narukvica koja ima, kao što smo recimo pokušavali da uradimo implementaciju panik tastera u školama koje reaguju na sve detektuju, tačnije pojavu svakog agresivnog ponašanja. Ali mi kao Srbija imamo preventivni model zakona koji nemaju ni Italija, ni Španija, ni Portugal. Mi kada bismo u Srbiji radili implementaciju tih narukvica možemo govoriti o fazama krivičnog postupka kada već imamo izrečenu recimo neku meru bezbednosti po ZKP-u ili KZ krivičnom zakoniku, kada se radi kontrola izrečenih mera na osnovu već izrečene pravosnažne presude, pa mera bezbednosti koja je dugotrajnija, tačnije može trajati najkraće 6 meseci, a najduže 3 godine uz mogućnost produžavanja. Ako govorimo o hitnim merama, kao što smo rekli, na dnev nivou u nekoj policijskoj stanici u Beogradu, verujte mi, možete imati 20 prijava i postupanja po preventivnom modelu zakona, to je zaista veliki broj. Ako uzmemo na godišnjem nivou, da smo u toku ove godine, mi kao policijski službenici, jer je zakon o sprečavanju nasilja u porodici primarno u našoj upotrebi, mi smo ti koji radimo prvu procenu rizika i tako dalje, izrečeno je 32.399 hitnih mera. I zamislite sada da svaka ta žena ima narukvicu na ruci koja bi u slučaju kršenja hitne mere prilaska nasilnika detektovala tu pojavu i prosto ne smatram da bi to bilo moguće. Zbog toga se i odustalo 2019. godine. Mi smo, kada smo uvodili zakon o sprečavanju nasilja u porodici, naravno vođeni Istanbulskom konvencijom, jer smo među prvim zemljama i potpisali i verifikovali Istanbulsku konvenciju,
i koristili smo taj austrijski model i oni imaju preventivni model zakona, dok ove zemlje koje koriste te narukvice nemaju preventivni model i sam postupak je drugačiji. Znate što vas sve to pitam? To meni zvuči nekako, uliva mi poverenje i sigurnost. Vi nosite na sebi neki gedžet, da li je to privezak, da li je narukvica, desi vam se da vam nasilnik priđe, vi imate verovatno neki taster koji pritisnete i očekujete da će doći neko da vas zaštiti u tom momentu kad ste vi bespomoćni. Da, iskreno da vam kažem, analizom svih ovih policijskih izveštaja i sudskih presuda, ja bih pregovorila o svesti žena da uopšte imaju potrebu da prijave nasilje. Jer ako govorimo o tim analizama i da je najveći broj slučajeva nasilja sa smrtnim ishodom bio nepoznat policiji ranije, znači žena se nikada nije obratila policiji za pružanje bilo kakve pomoći, ja bih, mislim, ta narukvica ženi koja nema svest da treba da prijavi, želju da prijavi, koja nije osnažena da prijavi, verujte mi da neće pomoći. 736 miliona žena, odnosno svaka treća žena na svetu, najmanje jednom u životu se suočila sa nasiljem ili u vezi ili sa seksualnim nasiljem osobe koja joj nije partner ili sa oba. I to su podaci koji su nastali pre korone. Zašto kažem pre korone? Zato što mnoga istraživanja kažu da je od korone pa sve do danas porast nasilja u svetu na globalnom nivou. I ovo je istraživanje Svetske zdravstvene organizacije. Dakle, kada je reč o vašoj organizaciji, ko se vašem centru obraća za pomoć i isto ću vas pitati na dnevnom nivou koji je to broj žena? Pa što se tiče nekog dnevnog nivoa, zna da se desi dan kada imamo i do nekih 10 poziva. Dakle, 10 poziva dnevno gde osobe traže neku vrstu dodatne podrške u smislu da zapravo mi njih putem poziva osnažimo da one prijave nasilje ili da se sklone iz te neke, da kažemo, toksične sredine. Ono što jeste naše polje delovanja može da bude u tim slučajevima direktno da ukoliko postoji potreba za nekim stvarima, a da je korisnica kontaktirala, mi izađemo na teren zajedno sa podrškom, dakle, sistema, a sa druge strane najčešće delovanje jeste onda kada se žene već ohrabre da zatraže pomoć. Dakle, u tom smislu mi se trudimo da im pružimo psihološku vrstu podrške, takođe i podršku od strane advokata i generalno imamo i neuropsihijatra koji se zajedno uključuje, da kažem, u rad i prosto sve strane naše delovanje kreće onog momenta kada neka žrtva se nama javi. Pa da, u stvari vi one žene koje već žele da prijave nasilje, vi ih u stvari samo upućujete kako to da urade, kome da se jave i pretpostavljam dajete im podršku da bi to trebalo uratiti. Ovo novo istraživanje koje su recimo radili Italijani kaže da su žrtve nasilja uglavnom žene. Napadi se dešavaju kada izlaze iz kuće ili kada se uveče vraćaju same. Prenosi italijanski mediji da je recimo pre nekoliko dana napadnuta žena na jednoj stanici u Rimu bez ikakvog razloga. I imaju porast nasilja u većim gradovima poput Milana, Rima, Torina, Napulja, Palerma. I ono što je interesantno jeste da je najveći broj, mislim, malte ne, da ne kažemo u 100%, ali da bude da je 90 i nešto procenata, su Italijani. Dakle, nisu stranci, doseljenici, migranti, kao što se to obično misli. Ko su kod nas nasilnici? Pa, profilisanje ličnosti zaista nije ovde kod nas nešto, znači nasilje vrše svi profili ličnosti iz svih profesija i nivoa obrazovanja. Bukvalno nismo u mogućnosti da napravimo jasnu granicu. Pa naravno, u većini slučajeva. Naravno, dešava se u tim centrima, pa se desi nasilje kada su migranti tu i tako dalje, ali mi govorimo ovde o nasilju ljudi koji su državljani Srbije i koji mogu biti različitih profila i različitog nivoa obrazovanja i tako dalje. Dakle, nije rezervisano za siromašne sredine? Pa nije, verujte mi. Nasilje vrše i obrazovani i bogati i moćni. Ako govorimo o strukturi nasilnika, mi smo nedavno imali neku obuku za profesionalce, naše policijske službenike, recimo pregovarače ako dođe do pokušaja suicida, kako i na koji način, pa smo profili
definisali u tom delu, recimo profil, šta bi to značilo nekom nasilniku da ga sprečimo, da ne izvrši suicid. To su obično narcisoidni poremećaji ličnosti koji imaju po strukturi sve one karakteristike da, što i svaki nasilnik ima ako govorimo o karakternim crtama ličnosti, da drže pod kontrolom, recimo svim tim ljudima obrazovanim koji su bogati, imućni i tako dalje, oni imaju potrebu da biraju za partnerku ženu koja je takođe ugledna, pametna, sposobna, obrazovana, ali negde kada zasnuju zajednicu i kada počnu živeti zajedno, to se menja vremenom zbog potrebe da i dalje dominiraju, pa je onda nam na različite načine urušavaju, sputavaju, ograničavaju i tako dalje. Ali se javlja za psihičko nasilje žene. Naravno, upravo ovaj preventivni model zakona o sprečavanju nasilja u porodici, jer ranije zaista i sada je u krivičnom postupku jako teško dokazati psihičko nasilje, osim kada dođemo do nekih zaista, da kažem, hroničnih oboljenja. Ovaj preventivni model zakona kroz ove hitne mere privremenog udaljenja i zabrane prilaska i kontaktiranja, naravno se sprovodi i kada je u pitanju psihičko nasilje. I javi vam se neka žena i kaže, mene nikada moj muž nije tako fizički da mi naudi, ali me svakog dana omalovažava. Jel ohrabrujete te žene da prijave tu vrstu nasilja ili kažete nemoj, neka, teško ćeš dokazati? Šta kažete tim ženama? Nikada ne bismo rekli nemoj. Zato što su to stvari koje su, kao što je koleginica rekla, da generalno jako teško može da se dokaže, bez obzira na to, jako je bitno osnažiti ih da dođu na razgovor. Ako ništa, bar taj razgovor, ta psihološka podrška njima može mnogo da znači. Ko zna šta sve tu postoji iza toga, a da ona nije toga bila ni svesna i da je to nije uopšte percipirala kao stvar koja može da bude ozbiljna. U tim situacijama je jako bitno stupiti dovoljno u kontakt da osoba koja je sa druge strane stekne poverenje u nas, da može da sa nama otvoreno i iskreno razgovara. Dosta zavisi od toga u kom momentu se javlja, u kojoj je to situaciji. Šta vi dajete kao savete? Kako da se ponaša prema nasilniku ili pre je osnažujete da se od nasilnika oslobodi? Najčešće to su nezgodne situacije, jako da vi bilo kakvu vrstu saveta dajete, pa ne daj Bože, ne ispadne sve kako treba, to je ko drugarica. Kaže, bolje da sam gledala svoja posla nego što sam pričala. Kad se svađaju muž i žena, onda treći koji se tu umeša, njih dvoje se pomire, uvek biva izbačen iz tog okruženja, je li tako? Tako je. To jeste moment u kojima mi se trudimo da prvo nekoga pozovemo da dođe na direktno uživo razgovor sa nama. Zašto? Zašto preko telefona obično šta god da kažemo može da bude shvaćeno na različite načine. I uvek je bitan kontekst u kome se dešava. Zato naš moment komunikacije sa njima bude fokusiran na to da se desi taj neki razgovor uživo ili ukoliko je isključivo neko ko je rešen da samo preko telefona nastavi komunikaciju sa nama, pokušamo da čujemo prvo situaciju i u odnosu na to da damo određen odgovor. Naravno da naši odgovori uglavnom budu fokusirane na to da osoba vodi računa o tome sa kim se kreće, u kakvom je okruženju, ko je to oko nje, da li postoje određena vrsta podrške, da li postoje mogućnost da pozove nekoga u pomoć. Zavisnosti, opet kažem, kakva je situacija, zavisi negde i naš odgovor, ali je jako bitno da bude svesna toga da ukoliko i dođe do nečega višega, da ona nije spremna u tom trenutku da radi nešto dalje i više, da postoji određena vrsta podrške koju ona može u tom momentu da pozove. Kažete? Pa ja bih se samo nadovezala da mi kao policijski službenici, naravno i saradnici iz Centra socijalni rad i tužilaštva, smo u prednosti, da kažem uslovno rečeno, jer mi prilikom procene rizika i popunjavanja te ček liste imamo obavezu da vidimo i mogućeg učinioca. I negde se ta procena njegovog stanja i sve one bitne informacije koje dobijamo i od žrtve i od mogućeg učinioca nam mnogo znači da opredelimo da li je zaista u strukturi njegove ličnosti u nekom vremenu koje je prethodilo došlo do nekih promena u stanju sve vesti, tačnije te informacije možda nam daje žena. I negde kao potpisnici opšteg protokola jesu i zdravstvene institucije koje takođe imaju obaveze postupanja i ja jesam uvek za pomoć ženama kao žrtvama nasilja, ali smo nedavno na mnogobrojnim panel diskusijama koje su bile u okviru 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama, govorili i jako mi je drago što smo dobili podršku i što delimo mišljenje mnogih saradnika iz civilnog sektora i nevladinih organizacija, da je potrebna pomoć pružati
potrebna je i neophodna i muškarcima. I postoje, i što mi je jako drago, i nevladine organizacije koje se bave muškarcima, tačnije kakav to treba da bude muškarac, kako da se nosi i ponaša, ophodi prema ženama, da bi negde poslao poruku da je tako ponašanje muškarac muškarcu, kada kaže, neprihvatljivo. I naravno, kroz sve edukacije i pružanje podrške ženama, kako da prepozna da je to nasilje. Što je najgore i što su negde naše analize pokazale, žena kada uđe u začarani krug psihičkog nasilja, konstantno preispituje sebe i nažalost nije spremna da prepozna da je ona žrtva psihičkog nasilja dok ne uđe u neke, da kažem, psihičke promene u smislu depresije, anksioznosti i tako dalje. Bolje da sedim ovde, šta ću sama s decom negde i gde ću uopšte. Tako je, i sebe osuđuje, pa u pravu je, dobila sam batine, pa i nisam trebala da obučem kratku suknicu ili baš nisam trebala danas ići s drugaricom da pijem piće. Znate, ovde, što je meni bilo negde iznenađujuće i porazno, kao nekom ko jako dugo radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, kroz te panel diskusije gde su prisustovali žene kojima je potrebna informacija, pravni stručnjaci i tako dalje, neinformisanost naših žena. Ja bih zaista sada iskoristila priliku da se zahvalim i vama i vašoj televiziji i svim medijskim kućama što su dozvolili da govorimo o ovoj temi, da pružamo informacije ženama kako da prepoznaju i kako sebe da osnaže, najpre sebe da prepoznaju da su žrtve psihičkog nasilja, da ojačaju, da zatraže pomoć i da sve nove informacije kroz kretanje u institucijama mogu dobiti, jer mnogo instituta imamo u našem pravosudnom sistemu i kroz preventivne modele zakona i kroz krivični zakonik i ZKP koje možemo koristiti, pomagati i njima i mogućim učiniocima da ne bi došlo do ponavljanja i nekih tragičnih i neželjenih posljedica. Pukovnik u penziji, držite kurseve samoodbrane. Kome? Prvo moram da se predstavim, ja sam trener karate kluba, majstor karata peti dan i već 49 godina se bavim karateom. I u Pančevu postoji karate klub u kojem sam ja glavni trener. I vremenom pojavila se ta potreba, došla je jedna gospođa pre jedno 20 godina i rekla je ovako, moj suprug je policajac, tuče me, uzeo mi je dete, ja bih htjela da se s njim obračunam. Fizički? Pa ona bi htjela s njim da se obračuna, da to reši. Naravno, ja sam rekao, dođi da treneš kod nas, vidjet ćemo šta ćemo. Naravno, nije se obračunala sa njim, ali je stekla samopouzdanje da može time da se bavi. Kroz rad ove što mi radimo, tako su se rodile ideje da mi napravimo kurseve, ali sad imamo permanentnu grupu, znači već 10 godina, ljudi treniraju samoodbranu koja je sa elementima karatea. Jiu-jitsu, jer ja sam majstor jiu-jitsu, pa onda to sve ukombinujemo kao neki način života. Čekajte, hoćete da mi kažete da žena koja trpi nasilje, ako se osjeća dovoljno fizički snažnom, će se drugačije i ponašati prema nasilniku i neće trpeti nasilje jer zna da je možda jača ili da možda može da spreči batine? Pa ja mislim, šta je poenta? Pa ja mislim da može. Znači, žena koja odradi neki program u kojem će ona, ne samo fizički program, nego znači ta veština u kojoj će ona da se osposobi da ne dozvoli da je neko maltretira. Ja bih to radije tako rekao. Pa da, ali... I da taj neko kaže, ej, ne mogu ja nju da maltretiram, ona zna nešto što može da mi vrati. Tako je, tako je. Da, ali, kako da vam kažem, retke su žene. Biologija je takva. Muškarci su jači, jači pol, snažniji pol. Dakle, teško bih ja sa bilo kojim sposobnostima mogla da se fizički obračunam sa, recimo, mojim suprugom. Jači je, prosto je fizički jači, je li tako? Ali ja bih rekao, sa gospođom bi se složio, nisu nasilnici samo jaki muškarci. Malo pre smo pričali o nasilju o muškarcima. Ne prave nasilje samo jaki, nego prave neki koji nisu uslađeni, nisu psihički kako treba i tako dalje. Tako da neko... A njih možete malo da, kao žensko, malo da, neku lekciju. Ali verujte da ima žena koje mogu kroz program, recimo imamo ženu koja je došla kod nas, vodili smo je kroz program i posle 6 godina položila je za crni pojas u karateu. Ona kaže, ja sam sada baš onako, osjećam se kako treba, jer dolazi redovno 3 puta sedmično, dobra, najmanje 3 puta, radi sve što treba, program ide, verujte da bi ona mogla da se na crtu sa bilo kojim muškarcem. Ne sa bilo kojim, ne, ne, ne. Ali ima jedna stvar koju bih ja ovdje rekao,
Ja mislim da neko, ta žena, ne treba sebe dovede u situaciju da mora da se brani. Dobro, pa naravno. To je najvažnija stvar. Ono što je činjenica jeste da ako vam se dešava ovo što se dešava po Italiji, a to je da noću ispred zgrade neko vam priđe da vas maltretira na železničkoj stanici, na autobuskoj stanici, da su to situacije gde sam sigurna da taj crni pojas pa i malo svetliji može da vam donese jednu vrstu samopouzdanja koju nemate kao sama žena bez ikakvih tih sposobnosti. Ja sam bio u Rimu pre 3-4 godine sa suprugom za Novu godinu gde ima mnogo migranata, gde ima stvarno nekako hotel nam je bio malo zavučen i onako noću kad smo išli malo smo bez obzira na sve nije bilo prijatno. Ali nismo doživjeli nikakvu neugodnu situaciju. Baš na željeničkoj stanici smo bili gde oni spavaju tamo pored onde, ali znači mislim da i mi smo onako, nas dvoje smo konstatovali pa možda nismo mi trebali u 2 sata noću da budemo ovde, bez obzira na sve, jer toliko je bilo tih migranta da je to bilo onako malo haotično. Tako da mislim da sve što mi radimo, ali mora čovek da brine o sebi, da ne dovede sebe u neugodnu situaciju. Moj jedan prijatelj kaže da mu osposobim ćerku za samoodbranu. Ja kažem, što? Znaš, ona uči, pa onda voli noću da ode u 2 sata, imamo mi Narodnu baštu tamo da malo trči, da se malo... Ja kažem, Narodna bašta je bezbedna, ali šta će ona sama u Narodnoj bašti u 2 sata noću? Daj ti nju, molim te, nauči da ona ne bude tamo sama, jer... Jeste vi bili nekad u situaciji da primenite sve vaše sposobnosti i znanja u samoodbrani? Pa bio sam, bio sam. Ja sam radio godinama u specijalnim jedinicama, bio sam u prilici u toku posla, ali bio sam i, ali ne često, zato što sebe nisam dovodio u situaciju da provociram nekoga. Znate kako kaže, evo sad ovo malo će biti možda nekorektno, direktorka škole kaže, jao, kad dođe 1. septembar, pa kad dođu mame, pa ne znate koja je sa kraćom suknjicom, koja je više istetovirana, koja ne znam da se izrazi, kaže, mi imamo problem u tome, u mentalitetu, u ponašanju. Što nose kratke suknje? Ne suknje, ne suknja. I vide im se tetovaž? Pa ne, ne mora to da bude, ali to su njene reči gde... Dobro, ali kako ste vi te reči razumeli? Pa ja sam razumeo da mi moramo malo, malo naš mentalitet da prilagodimo, da napravimo sistem u kojem će ljudi se osjećati bezbedno. To možda koleginica može najbolje da kaže. Ja ne smatram da će tetovaža ili kratka suknjica, izvinite što prekidam razgovor, znači mi smo kao sistem uradili poprilično dosta toga i ako govorimo uopšte o ženama, ja ne smatram da jedna žena treba sebe da spremi tim veštinama, tehnikama da bi nasilje na nasilje odgovorila nasiljem, tu učimo i decu u školi kada govorimo o vršnjačkom nasilju. Ona treba da prepozna da je žrtva i da blagovremeno reaguje i izađe iz začaranog kruga, da se pokrene mehanizam podrške zaštite i njoj i nasilniku. Ovde govorimo o stvarima koje su stvar ličnog izbora. Znate, upravo kada sam rekla malo pre, stvar mog izbora je da li ću ja danas da nosim uniformu i ponašaću se onako kako nalažu pravila službe, a da li ću popodne kada budem želela šetati sa svojom decom, stvar mog izbora obući nešto drugačije i tako dalje. Želim da budem i neko van okvira uniformnog, ono kada radimo. I ne smatram da treba svaki muškarac sebi da da za pravo da prođe pored žene ili da se zatekne u kafiću jer je popio 1 ili 2 čašice alkoholnog pića i da da sebi za pravo da prokomentariše to što je ona obukla kratku suknjicu. Mi smo kroz krivični zakonik uvođenjem ova 2 krivična dela 2017. kada je krenula u primjenu, kada je krenuo u primjenu zakona o sprečavanju nasilja u porodici, polno uznemiravanje i proganjanje, negde cilj i svrha uvođenja tih krivičnih dela je upravo jednim segmentom poboljšanje statusa jedne žene u društvu. Do sada ste vi mogli da uđete, upravo što sam rekla, da se nađete na ulici pa da vidite jednu lepo sređenu, doteranu ženu, umjesto da se okrenete i bez komentara, neko će sebi dati za pravo da komentariše to što je ona tako odevena ili ima tetovažu, pa će dati neke druge karakteristike. Ali vidite, samo da na početak, i baš je dobro što ste pokrenuli ovu temu, zato što vam je to rekla direktorka škole. Žena mi je rekla, ne ja. Žena je rekla, kaže, kako one izgledaju. I to hoću da kažem, a vi ste rekli... Pa malo sam se složio.
Pa ne, vi ste rekli, svaka je čast kako je to, bolje da je rekla ona nego da ja to kažem koji to zaista i mislim, a osudit će me društvo. Pa znate šta? Ne, ne, mislite, ali jel shvatate vi da žene su te koje će suštinski muškarce razumeti dok se one ne nađu u toj situaciji, zašto je komentarisao mini suknju. Dakle, ja smatram, sad ja, nije uopšte važno ja kao ja, ali verujem da ima mnogo žena koje smatraju, ja volim da nosim mini suknju i nosit ću mini suknju, ali to ne znači da sam na bilo koji način dala bilo kome do znanja. Niti pravo, niti povod da se ponaša prema meni i da moje atribute ističe i da me dovodi u neprijatnu situaciju u smislu te seksualne konotacije. Nije ona rekla mini suknja, nego je rekla koliko je kratka ta mini suknja. Znači, neprikladno obučena. Dobro, mi moramo da imamo kodekse ponašanja. Ja sigurno neću poći u školu. Da vam kažem, ne mislim ja da čak ni nevaspitanje dozvoljava bilo kome da ugrozi nečije slobode i da to komentariše, kamoli da, kako da vam kažem, da neko nekoga napadne, ispopadne zato što je neko nepristojan, nevaspitan, pa se obukao neadekvatno instituciji ili prilici. Ali to je nešto što kao društvo, sigurna sam da moramo da radimo na tome da, kako da vam kažem, da stvarno znamo šta je mera i šta je pristojnost. I da gledamo svoja posla ili da ne gledamo svoja posla, da budemo empatični, jer smo počeli mnogo da gledamo svoja posla. Na ulici... Pa, za neke stvari bi možda bilo dobro da gledamo svoja posla, ako govorimo o tim suknjicama, ako ona smatra da nije, ja kao direktor škole, kao što mi imamo kodeks ponašanja, oblačenja u zgradi u kojoj radimo, zna se da ne možemo nositi sandale, zna se da ne mogu biti gola ramena, zna se koja je dužina suknjice i tako dalje. Tako smatram da i direktorka i ta majka mora da zna kakva treba otići u školu po svoje dete. To je upravo onaj moment kada sam rekla da ću otići na posao obučena onako kako nalažu kodeksi i tako dalje, a otići ću u školu, pa znaću da i tamo ne mogu da odem baš u suknici po svoju decu. Ali to opet, kao što smo rekli, ne treba da da za pravo ni jednom muškarcu, neka se ona nosi sa time. Ako govorimo o ličnim odnosima, a ako govorimo o nasilju u porodici... Mislim, jer mogla je direktorka da je ne pusti u školu i da kaže... Upravo tako, ili da ju pozori prvi put i da skrene pažnju na... Ovo je mesto u kojem ne možete da dođete tako odeveni, jer postoji neki kodek. Kada se vraćamo na nasilje u porodici, ono što bih ja i sada iskoristila priliku da pošaljem poruku svim građanima, građankama i svim ženama, da upravo nasilje ne treba da tretiraju kao privatnu stvar. Kao gledam svoja posla. Upravo tako. Ako se dešava nasilje u stanu iznad nas, anonimna prijava bez ostavljanja ličnih podataka je pristupačna, dopustiva kod nas kao način prijavljivanja i podnošenja prijave. Jer svaki poziv može sprečiti nastupanje nekih neželjenih posljedica. Nasilje ne treba tretirati, a naravno treba u nekim privatnim segmentima da vodimo računa. Tako je. Za kraj mi recite, želimo da se obučimo. Dobro. Koliko nam treba vremena za osnovnu samoodbranu? Joj, dosta. Da bi neko ko nikada nije radio, pa jedno 3 mjeseca najmanje, da može onako lepo... Intenzivno, to 3 puta nedeljno. 3 puta sedmično, da. Ali je najbolje da to bude način života. Znači, da se ti obučavaš polako i usvajaš to, jer cilj svakog borilačkog sporta je da svesni pokret pretvori u nesvesni, nesvesni u svesni. Znači, da mogu da se suzdržim kada treba, a da ne mora se suzdržavam kad je to hitno, kad to mora da bude. Je li cilj svakog borilačkog sporta odbrana, a ne napad? Tako je, tako je. Tako mi učimo sve. Jel? Bukvalno, decu, pa zamislite decu od 4 do 6 godina. I sad oni u vrtiću, čim nauče jedan pokret, oni da pokažu. Prvo mora da im kažemo, nemojte to da tamo radite, to su vaši drugari, ali to kažemo i starijima. A šta kažete ako neko prvi krene ovom što je napadnut? Obavezno da se zaštiti. Da se zaštiti? Da se zaštiti, da ne dozvoli da ga neko... A kako se štitite? Pa tako što ćete ga onesposobiti. Znate šta, ne morate ga udarite, možete ga srušiti. To je samoodbrana u kojem vi nećete nekome polomiti nos, nego ćete ga počistiti i on će pasti dole, naćete način neki zahvat u kojem ćete ga onesposobiti, privesti polugu i tako dalje. Ne morate da ga ubijete. Pa ne daj Bože da ga ubijete. Ne bukvalno, mislio sam prebijete. Da, prebijete. Ne morate da prebijete.
Razumete? Pa ni policija ne prebija, nego privodi, je li tako? Tako je. Da. Uz minimalnu upotrebu. Tako je, minimalna upotreba. I sad što manje posledice. U kojem sebe štitite? Onesposobljavate. Pa, dovesti u položaj da možemo bezbedno da preduzmemo službenu radnju. Mislim, a to je upravo to. Da, dobro. Hvala vam mnogo. Sve u svemu, te italijanske, odnosno narukvice koje su u Italiji aktuelne, su nešto što smo mi pokušavali da uvedemo, ali došli do zaključka da to za nas ovde ne bi bilo mnogo delotvorno, jer smo uveli sve ono pre toga što postoji i napravili zakone koje u stvari Italijani i nemaju.